Представljamo возило Ford Kuga за 88.000 превожени километри. Одвијач спредај без праскин, без пошкод, платишче спредај лево непошкодовано, пневматика има 5 мм профила, прак на леви страни возила одлично охранjen, платишче задај лево без праскин, без пошкод, пневматика има 5 мм профила задај лево медвлажилник во одличном станју, право тако на десни страни во технично врескивнем станју. Заштита подвозија код лако десна непошкодовано, заштита моторија е туди непошкодовано, спредај лево кончник и машета влажилник во одличном станју, а на десни страни се одлично хранjeno. Спредај десно платишче без праскин, без пошкод, пневматика има 5,7 мм профила, прак на десни страни возила одлично хранjen, платишче задај десно право тако без праскин, без пошкод, пневматика има 4,3 мм профила. Одвијач задај, одлично станју.